Evo sada meč koji nas najviše zanima, naravno, duel Ajaxa i Crvene zvezde u Amsterdamu. Zanimljiv susret sigurno, jer je uostalom i naš šampion u njemu. Dakle, sledi jedan zaista interesantan duel koji čekamo uskoro na Amsterdam areni. Ajax jeste favorit, on je i nosioc grupe, imala je Zvezda sreće u žrebu, tu su još Dortmund i fudbaleri Genka, mada može se reći da grupa, iako deluje da je onako nešto lakša, ipak nije. Dortmund i Ajax su moćni klubovi, Ajax je pre par sezona samo bio u Ligi šampiona, u polufinalu dovoljno govori kakav kapacitet ima Ajax i kakve igrače ima. A zaista radi se o vrlo, vrlo kvalitetnim i neugodnim fudbalerima. Da li će to biti dovoljno da se savlada naša Crvena zvezda, vidjet ćemo. Ajax jeste favorit, ne možemo biti nerealni, pa da kažemo da Crvena zvezda nije u ovom meču malo podređena, međutim nije baš ni Ajax nepobediv, bog zna šta, jeste kvalitetan klub, ali može Crvena zvezda sa njima, može sigurno. Ajax će igrati u svojim crvenim dres, crveno-beli u, nažalost, danas plavim gostujućim dresovima, zato što je Ajax na svojoj Johan Cruyff areni odlučio da igra u svojim dresovima koji su crvene boje, pa da se ne bi preklapale boje, naravno Crvena zvezda mora drugačije. Evo, uskoro ćemo naravno vidjeti sastave. Za Crvenu zvezdu već imam sastav, na golu je Borjan, štoperi će biti Eraković i Dragović, Rodić sa leve strane, Aleks Vigo sa desne, Kanga i Kangva zajedno u veznom redu, Kata Ivanić, Stefan Mitrović i Aleksandar Pešić. Malo iznenađenje, Stefan Mitrović je dobio prednost u odnosu na Osmana Bukarija, to je malo iznenađenje trenera Milojevića, ali dobro, i to je pokušaj da se napravi nešto protiv Ajaxa. Ajaxov sastav ćemo uskoro videti, nisam baš najsigurni da li je ovaj koji imam. Uglavnom, tu malo promjena bi trebalo i da bude. Brian Bobe je ostao na klupi, njihov jedan od najboljih strelaca, a Dušan Tadić će biti glavni špic sa Berhvajnom i Kuduzom po bokovima. Evo i himne Lige šampiona, ali i futbalera jednog i drugog tima. Ovo su futbaleri Ajaxa koje gledamo dok je himna Lige šampiona. U ovoj grupi, kažem, još Dortmund i Genk. Ne bi trebalo da bude većih problema, bar za Ajax, ali nadajmo se da naš šampion može bar do prvog boda u Amsterdamu. Bilo bi dobro, evo i crveno-belih. Vidimo grb Crvene zvezde, to je lepo videti. Ajax na golu je Jeronimo Rulji. U odbrani su, sad ćemo videti, da, Bas, Timber, Alvarez, Renč, Taylor, Berkjus, Klasen, Kudus, Tadić i Berhvajn. Dakle, taj mladi Juri Bas je levi bek. Možda bi na njega trebala zvezda da napadne, na Jurija Basa. Mladi levi bek, nisam siguran koliko je dorastao Ligi šampiona, ali stavljen je u startnu postavu Johna Heitinga, trenera Ajaxa iz Amsterdama. Na drugoj strani, sad ćemo vidjeti sastav crveno-belih. Borjan na golu, kao što sam rekao, Dragović i Eraković štoperi, Rodić Vigo, Kanga Kangva, Ivanić, Mitrović, Kataj i u napadu Aleksandar Pešić, najistureniji, jedini pravi napadač, mada Ivanić, Kataj i Mitrović mogu svakog trenutka da daju gol. Počinje meč, Crvena zvezda je krenula, Ivanić za Kingsleya Kangvu, greši odmah Kangva, prva greška, Kuduz je uzao loptu. Kuduz, dobar potez za Berkusa, ali Dragović reaguje vrlo lepo.
Sada greška ipak i Dragovića, Rodić na kraju dolazi do lopte, šalje je napred, ali do Taylora. Ide Ajax u napad, Dave Klasen. Klasen krenuo dribling, zaustavljen Eraković, šalje dugačku loptu. Pokušali su igrači Crvene zvezde da organizuju napad, ali Ajax ponovo sprečava. Ivanić, Mirko Ivanić, dobar potez. Aleksandar Pešić, sada lopta na drugu stranu, tamo je Stefan Mitrović, mlad fudbaler, lopta za Pešića, može udarac, kakav šut, Rulji brani, prvi šut u okvir gola, ohrabrio se Aleksandar Pešić da šutira, dobro je to uradio Jeronimo Rulji brani, iskusan je Jeronimo Rulji, branio je, boga mi, dugo za Villarreal, odatle ga i znamo, pas izbija Mitrović, Mitrović preko gola. Izbio je Juri Bas jako dobro tu loptu posle kornera. Justin Timber. Deven Renč. Nešto ćemo kasnije o vrednostima futbalera jednog i drugog tima kada bude... Evo sad, na primjer, imamo da vidimo vrednosti futbalera Ajaxa. Mohamed Kudus 30 miliona vredi, a Steven Bergwijn 24. Out za Ajax. Evo Berkjusa. Deven Renč, dobar potez za Tadića, Dušan Tadić, lepo je ovo, ovo, evo šanse, Berhvin, Berhvin 1-0. Nažalost, Ajax vodi, gol je strelac Steven Berhvin. Steven Berhvin je strelac, Ajax vodi sa 1-0. Evo to gola, odličan potez Deva Klasena, Berhvin, Borjan nije mogao ništa, Ajax vodi, još jednom gol Stevena Berhvina, 1-0 za Ajax. Dobro je počelo, tu je bio Eraković, međutim nije mogao da spreči gol Ivanić. Sada Zvezda mora nešto ofanzivnije, nešto bolje, Kanga. Lopta kod Mirka Ivanića, ponovo Kanga, može li Kanga da organizuje, dobro je to uradio Pešić, ubacuje se Kanga, šansa, Kanga može, Kanga dobra, ali Taylor na mestu, Kanga ponovo šansa, brani Rulji, šteta, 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 na kraju i faul, ofsajd na kraju, da, ofsajd na kraju, Alvarez, Deven Renč, lopta kod Mohameda Kuduza, zaustavljen Mohamed Kuduz, lopta kod fudbalera Zvezde. Ivanić može da organizuje napad. Evo dobre lopte. Aleksandar Pešić, može li udarac? Može, šut, kakav šut, brani Rulji. Drugi jak udarac iz daljine za Aleksandra Pešića, ali i druga odbrana Jeronima Rulja. Još jednom, sjajna parada argentinskog golmana. Stigao iz Villarreala, je vrlo iskusan i dobar golman. Pouzdan. Prvi golman. Kanga centrira. Dobra lopta. Kataj! Brani Rulji. Brani Rulji. Sada napada Zvezda. To je dobro. Ohrabrili su se malo na Johan Cruyff Areni. Imaju šanse. Ne može se nazvati ovo lošom igrom. Ali brani Rulji. Sve što dotakne. Sve što ide u gol. Kanga. Odličan bas u skoku ponovo. Juri Bas za sada radi dobar posao posle kornera. Stefan Mitrović. Stefan Mitrović, može li nešto da uradi? Stefan Mitrović ne može, pored Kuduza, bit će out za Zvezdu. Pokušaće da ubaci loptu Stefan Mitrović i to je uradio. Kataj, može li nešto ozbiljnije? Aleksandar Kataj u ovom napadu, ne može. Kuduz sjajno zaustavlja, kao da je bek, neverovatno. I sada Berkis, već u brzom napadu. Sada već, ou, kakav potez Kangve, vrlo borben. Vrlo požetovan, bio je to Kanga zapravo, ne Kangva. Sada Kanga, pa pas za Mitrovića, dobra lopta Kanga, šansa, međutim ništa od toga. Justin Timber, Berhjus, kakva greška, Dragović u noge, Kangva. Ajde, sada možda može da se organizuje napad, ne može, Kingsley Kangva ponovo. Pa Gaylor Kanga, dobar potez za Aleksandra Pešića, on ume iz daljine, ali sada teško da može. Može li Kingsley Kanga? Može u Olvareza direktno. Kuduz, Berhjus, Dušan Tadić,
Dobar potez, Dušan Tadić, može li ovo da bude akcija? Berhjus, velika šansa. Pobeže Mohamed Kuduz, Mohamed Kuduz, Mohamed Kuduz, brani Borjan Kuduz, 2-0. Nažalost, 2-0, Mohamed Kuduz. Ajax vodi 2-0 protiv Crvene zvezde. Strelac, momak iz Gane, Mohamed Kuduz, njegov gol. Pogledajmo ovde, Borjan sjajno brani. Međutim, odbija se Kuduzu i, nažalost, gol za njega. 2-0. Mogu biti zadovoljni navijači Ajaksa. 20 minuta, 2 gola. Zvezda jeste imala nekoliko udaraca, neke šanse, ali ništa nije mogla da iskoristi. Sjajni Rulji brani sve i onda golovi Ajaksa. Kreće sada Stefan Mitrović u dobar prodor. Bas ga zaustavlja, biće korner. Evo kornera. Izgleda da Gelot Kanga izvodi korner. Tako je, Kuduz, Bas, izbacio je Juri Bas. Ne baš tako dobro, ali ipak je izbacio. Stefan Mitrović. Pas za Mirka Ivanića. Može li dobar potez Pešić, Ivanić, Ivanić brani Rulji. Brani Jeronimo. Argentinac je začarao mrežu, ne da Zvezdi gol, nikako. Evo Ivanićev šut. Neće gol, pa neće. Ne može pored Rulje da prođe za sada gol. Kanga, dobar potez Kuduza. Izbacio je i onda krenuo sam da trči ka toj lopti. Neverovatno da niko od igrača Zvezde nije bio bliži. Kuduz, lopta za Tadića, lopta kod Klasena. Sada se ova lopta kreće jako lepo, ali Rodić uspeva da reaguje. Milan Rodić. Eraković. Greši Eraković. Juri Bas. Dobar potez za Dušana Tadića. Tadić, jako lepo. Ovo može biti opasno. Izbacio, sprečio Eraković najgore. Novi pas za Stefana Mitrovića. Sada Pešić. Ima Mitrovića. Otvoren je put, ali Pešić komplikuje toliko. Sada ide sam prema golu. Mogao je lepše to da organizuje. Na kraju Timber interveniše. Taylor. Komplikovao je Pešić, sada Dušan Tadić, sada već Ajax u kontri. Berhvajn, Berhvin, strelac gola, Berhvajn, Berhvajn, divan dribling, Berhvajn, šansa, Berhvajn, može šut, prilika je to i veliki promašaj Dušana Tadića. Kakav promašaj, a bio je offside, bio je offside ovde, da, ovde je procenjen, jeste bio offside, da, da, odlično su Eraković i Dragović napravili offside. Dušanu Tadiću, koji je u ostalom i promašio, tako da i da nije bilo ofsajda, ne bi bilo gola. Lopta ide napred, loše upućena, Justin Timber igra jako dobro, on je najskuplji odbrambeni igrač na današnjem meču, Berhjus, lopta kod Tadića. Pas za Berhisa, još jednom Klasen, e sad je dobra lopta, Steven Berhvajn, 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 i dalje Berhvajn, šansa, velika prilika, Berhis, Borjan brani, gol je, 3-0. Ej, Borjane, šta primi ovo, 3-0 vodi Ajax, odbranio je bio Borjan, lopta se izmigoljila, 3-0 vodi Ajax. Mislim da će ovo biti pripisano kao autogol Milana Borjana. Da vidimo još jednom, mogao bi gol da se pripiše i Berhisu, ali čini mi se da je Borjan sam sebi dao gol. Ipak Berhis. Ipak je pripisan Berhis kao strelac. On je zadnji šutirao. Ocenjeno je da je on strelac. 3-0 za ekipu iz Amsterdama, nažalost. Timber. Biće ovo slobodan udarac. Teško da bi odavde mogao šut na gol. Kata je tu. Možda bi mogao i da proba, ali daleko je. Preskočio loptu Ivanić. Loša kombinacija. Kuduz je bio spreman na ovo. Mohamed Kuduz. Može li Ajax do još golova? Zaustavljen Kuduz. Dragović. Milan Rodić. Nažalost, 3-0 je za amsterdamski tim. Sada se pokazala klasa Ajaxa, Edson Alvarez. Sada kada ne treba.
Lopta kod Hvala Dušana Bastianu, Tarića, Bastianu, odličan dobar potez, ofsajd, Dušan Tarić ima Bastianu, igrača, Bastianu, sjajan potez, ovo može biti Bastianu, opasno. Divno Bastianu, igra ekipa Bastianu, Ajaksa, Berhvin, centar, šut, šansa, velika, Tadić izblokiran od Dragovića. Mitrović za Kangu. Kanga, evo Viga, Aleksa Viga, slabo smo i videli uopšte da je igrao danas. Nije imao nikakav zadatak, izgleda, ništa nije uradio. Ivanić, lopta kod Rodića koji ubacuje. Kuduz igra fantastično u odbrani, ja ne znam ili ovaj čovek bek ili je napadač. Šta je uopšte Mohamed Kuduz, koliko samo prelazi od linije do linije, bukvalno igra. To mi nije jasno. Kakav je igrač Kuduz, koliko snage samo ima da trči od napada do odbrane. Klasen, odličan potez, Dave Klasen, može li udarac, Dave Klasen, e sada se već poigrava sa Zvezdom. To nije lepo, Kuduz, šansa i gol. 4-0 Dušan Tadić. Ovo je već bilo poigravanje, nije ovo bilo lepo od strane fudbalera Ajaksa, pogledajte navijače kakvi su, zadovoljni su i prezadovoljni. 4-0 Dušan Tadić. Eto, i on je dao gol i sada su navijači više nego zadovoljni. Ivanić, Kangva. Da vidimo da li će stati Ajax na ovome ili će agonija biti još gora u ofsajdu Kataji. Bilo je nekih šansi, ne mogu da kažem, za Crvenu zvezdu kod rezultata 1-0 ili 0-0, ali kod 0-0 i nije. U 7. minutu je primljen prvi gol, nažalost. Tako je krenulo, nova šansa, Eraković uspeva da spreči još jedan napad Ajaxa. Dobar potez, Devina Renča, Taylor. Tadić, odličan potez za Berhvana. Berhvan je probao, Vigo zaustavlja ovaj napad. Mitrović greši, Klasen. Pas za Berhvisa, lopta kod Kuduza. Okrenuo se Tadić, Dušan Tadić, Dušan Tadić. Promašaj. Možda je bio i zaustavljen Dušan Tadić faulom pre toga da je pao. Bio bi siguran penal, hteo je Tadić do kraja da ide da da gol. Promašio je sve. Sreće za Milana Borjana. Mitrović i Mirko Ivanić. Kreće driblingom da centrira. Dobro je to uradio Kingsley Kanga. Evo šanse, gol! Evo ga, prvenac u Ligi šampiona, ako ništa drugo. 4-1 u nadoknadi prvog poluvremena. Aleksandar Pešić je strelac. Evo prvenca i jednog gola bar za Crvenu zvezdu. Kango je asistent, Pešić ispod rulja, sada rulji nije mogao ništa. 4-1, Kuduz. Mislim da prvo poluvreme će biti završeno ovim rezultatom, upravo tako. Ekipa Ajaxa je dala 4 gola za jedno poluvreme Beogradskoj Crvenoj zvezdi, ali i Zvezda je dala jedan gol, što je jako važno jer ipak teško je gostovanje. Posed lopte i nije na strani Ajaxa, to jest jeste za 1%, što je vrlo malo. Odnos udaraca je prosto neverovatan, 8-7 samo za Ajax, a od tih 8, 4 su dali gol. Što je zaista neverovatno, od 8 šuteva 4 gola, ali takav je fudbal. Nažalost, vrlo loš danas po crveno-beli iz Beograda. Berhvain. Dobri potezi Berhvajna, mogao bi nešto da učini. Berhvajn dobro centrira i Kanga interveniše. Lopta kod Stefana Mitrovića, Kingsley Kangva odmah organizuje kontru. Kingsley Kangva, dobar potez za Aleksandra Pešića. Napred ide Stefan Mitrović po toj strani. Odličan dribling, e sad može šansa za centaršut. Timber ne dozvoljava. Smiruje ovu igru Berhvajn, zaustavljen od strane Viga. Kangva, lopta za Pešića, Zvezda ofanzivnija u drugom poluvremenu. Evo šanse, Pešić, velika prilika, gol! 4-2 ako ništa drugo. Neka, dali su još jedan. Eto, gola, bilo je 4-0, uplašio sam se da ne bude, da ne prođu kao Union Saint-Gilles protiv Rangersa u kvalifikacijama kada je bilo 7-0.
Međutim, bar dva gola su dali, to je lepo, ako ništa drugo. Ali sada i Ajax sledi neki sigurno odgovor, žele još golova. Nakon dva primljena. No, Zvezda ponovo napada. Dobra igra u ovim trenucima. Crvene zvezde bolji su, ali neće Ajax dozvoliti. Sprema se izmena odmah u Ajaxu. Klasen će izaći. Treba im defanzivni na sredini terena. Florian Grilić je pravi igrač za taj zadatak. Florian Grilić je igrač koji može na sredini da odigra jako dobro. Umesto Davy Klasena. Vigo. Eraković. Nije lako Johnu Hatingi, vodili su 4-0. Zvezda uspeva postigne dva gola. Ne da bi se vratila u igru za neki bod, nego jednostavno, eto, dva lepa gola, ako ništa drugo. Evo Kataja, pas za Kangu. Kangin šut! Rulji brani. Rulji brani, evo kornera. 54. minut. Solidna igra sada Crvene zvezde. Kangva uspeva da vrati loptu. Pravo u ruke Heronima Rulija. Rulji šalje dugačku loptu, ali Vigo ne dozvoljava. Mnogo pokretljivija, bolja igra zvezde u drugom poluvremenu. Bas reaguje. Berhvajn. Sada Ajax može do nove akcije. Berhis. Kakav start izbegnut. Grilić smiruje loptu, zato je i ušao Florian Grilić. Sada ga preskaču fudbaleri Ajaxa, jer ne žele u napad, a ne u odbranu. Berhvajni gol! Kakav gol! Strelac Steven Berhuis. Peti gol fudbalera Ajaxa. E sad je već pitanje. Kako lepo. Kako lepo je prebacio loptu sa jedne na drugu nogu i jako lepo. Jako lepo. Goleada u Amsterdamu. Nažalost loša. Izlazi Kingsley Kangva, da vidimo ko je ušao. Završio je meč Kingsley Kangva, sad ćemo videti ko je umesto njega. Krstičić je ušao u igru. Nenad Krstičić. Steven Berhuis, dakle strelac. Aleksandar Pešić. Kanga. Lopta kod Pešića. Ivanić, dobra lopta. Ovo može biti šansa. Biće gol out. Stefan Mitrović je probao. Rulji. Juribas. Pogodio je Mitrovića, ali dobro, vreme prolazi. 61. minut. Ajaxu je sve odavno rešio. Tadić, kakav je ovo oštar start Krstičića. Biće žuti karton čim bude prekid. Tadić, prednost je bila. Ja mislim da kartona mora biti, nažalost, po Krstičića, iako ne bi volao da bude, ali čini mi se da će to da se desi. Stefan Mitrović, može li centaršut? Može, dobra lopta, ide preko. E sad da vidimo da li će biti izmena. Da, u Crvenoj zvezdi. Gelora Kangu menja bivši fudbaler, kapiten Čukaričkog, Srđan Mijailović. Dakle, Kanga više nema snage. Mijailović dobija priliku. Juribas. Mijailović je zadnji vezni, kao i Krstičić. Kanga i Kangva su sada napolje. Eraković. Ivanić. Pas na drugu stranu. Kataj. Mijailović. Dobar potez. Lopta kod Ivanića. Sada može lepo se organizuje. Kataj može, ali ne može ipak. Ovde previše za njega. Krstičić. Može li udarac? Bas sjajno reaguje za jednog 18-godišnjaka. Dobra prilika. Lopta će biti u rukama Heronima Rulija. Nažalost, odbrana Zvezde loša danas, pet gola u mreži Borjana. Jeste Pešić dao dva gola, ali to je slaba uteha. Stefan Mitrović, može li nešto onda uradi? Dobar potez, udarac, Rulji brani! Rulji brani, bit će korner. Kornera,
izlazi Mitrović, Bukari bi trebao da je u igri. Možda je Bukari trebao i da počne meč, ali eto, prednost je dobio Stefan Mitrović. Sada Osman Bukari u igri, ali sada je već, rekao bi, kasno. Ovo hvata Rulji. Pas napred, odličan potez Berhvina. Berhvin, lopta za... Berhjus, kakva lopta, Tadić, velika šansa, Dušan Tadić. Žalosno, ali 6-2 za Ajax. Drugi gol srpskog reprezentativca u dresu Ajaxa. Pogledajte ovde kako je istrčao Borjan. Baš ništa nije mogao i ja se nadam da će Ajax da stane na ovome. Mislim da je dosta. Sledeće kolo, Crvena zvezda igra kući protiv Borussije Dortmunda, a put Belgije u Genku će Ajax, bit će to taj nizozemski, odnosno, ajde da kažemo, kako se to zove, tri zemlje, Luksemburg, Holandije, zemlje Beneluksa, e, tamo je derbi Beneluksa, Belgija i Holandija, njihovi rivali. Sada Berhvis, može li još jedan gol, na kraju je Raković vraća Borjanu. Bukari pokušava, ali ne može ništa pored mladog Jurija Basa, koji je odigrao sjajan meč, može se reći. Kenneth Taylor. Berkjus vraća nazad. Alvarez, čujete navijače. Ajax, Ajax. Orise, Johan Cruyff arenom. Kada igra ovako dobar meč Lige šampiona, zašto da se i ne ori ta pesma Jeronimo Rulji, Alvarez, Justin Timber. Juribas, Timber, za Edson Alvareza, ponovo Timber i Alvarez jedan drugom dodaju, a onda se uključuje i Kenneth Taylor u tu akciju. Ali ne žele nešto mnogo da ponižavaju fudbalere Ajaxa, možda i žele, Dušan Tadić ima tu nameru, Dušan Tadić može, centrašut, šansa velika, ali Raković izbija ovaj put. Krenuo je, ubrzo je Dušan Tadić u napad, iako se vidio da fudbaleri Ajaxa polako i mirno drže loptu u svom posjedu, Tadić je imao želju i volju za još jedan gol. Krstičić, i to protiv srpskog kluba, što nije baš najlepše od njega, a ovo je promašaj Aleksandra Katajija. 80. minut. Jeronimo Rulji. Juri Bas sada pravi jednu od prvih grešaka, će napraviti još jednu izmenu, izaći će Dušan Tadić, vreme je za Brajana Bobeja, da vidimo kako će on odigrati, takođe još jedna izmena, umesto mladog Basa u igru će Owen Vindal. Owen Vindal je jedan iskusni fudbaler. Zamenit će Jurija Basa, Dušan Tadić, Brian Bobej ga menja. Brian Bobej, sada bi s njim mogli da imaju problema u odbrani Crvene zvezde zadnjih desetak minuta. Vigo, Bukari, Erako, odnosno Ivanić. Ovo je aut za fudbalera Ajaxa, Berhvin. Pas za Florijana Grilića. Alvarez, lopta kod Taylora. Ne žure fudbaleri Ajaxa, odnosno žele da stopiraju igru, da ne daju više golova. Dosta je ovih 6-2 za njih. Mislim da su i prezadovoljni ovim rezultatom. Jeronimo Rulji. Očekivali su sigurno jači otpor Crvene zvezde, ali nažalost naš šampion odigrao je lošu utakmicu i doživeo po svemu sudeći težak poraz. 84. minut, Alvarez. Deven Renč, Alvarez, lopta Justin Timber, nigde ne žure futbaleri, evo Vajndala, lopta kod Grilića, kao da Vajndal želi još golova, želi akciju i ima akciju, boga mi pobeže, ali u ofsajdu je sva sreća, u ofsajdu je futbaler Ajaxa. 85. minut, Vigo.
Ivanić, Berhis uzeo loptu. Grilić. Brian Bobere. Brian Brobej sa loptom, dobar potez Briana Brobeja, lopta ka Berhisu, željen je Brobej igre i golova. Brobej ima šansu, kakav start, šansa Berhis, a da li ovo prednost? Promašaj, žuti, crveni karton, crveni karton. Dragović. Nažalost, Dragović će biti suspendovan za meč sa Dortmundom. Kada bude na Rajku Mitiću došao Dortmund, neće biti Aleksandra Dragovića. Crveni karton. Prvi ove sezone u Ligi šampiona. A evo i pokušaj udarca. I to solidnog. Borjan brani. Nažalost, morao i crveni karton da bude. Justin Timber. Timber ima, Jurjen Timber, ja ga zovem Justin, 42 miliona vredi, Alvarez 35. Iako Alvarez igrao zadnjeg veznog tokom svoje karijere večito, ali je u zadnje vreme kod Hetige pogotovo štoper. Renč i odlično mu ide uloga štopera. Berhius Gresi, Pešić pokušava. Pešić pokušava, lopta kod Kataja, Kataj može, dobar potez, evo udarca, brani Rulji, ništa. Florijan Grilić će smiriti loptu, ostalo još minut i po pakla na Johan Cruyff Areni po Crvenu zvezdu. Neće žuriti fudbaler Ajaxa nigde, vidite da su se smirili kod šestog gola, kao da nisu želeli ispoštovanja prema bivšem prvaku Evrope i velikoj Crvenoj zvezdi da daju još golova. Toliko golova, toliko nesreće danas za Crveno-Bele, težak poraz i Ajax ubedljivom pobedom otvara Ligu šampiona. Zadovoljan Dušan Tadić. Sada ćemo malo izvršiti određenu analizu, evo vidimo posled lopte, 56-44. Interesantno, Ajax je uputio 12 udaraca, polovina su bili golovi. To je procenat kakav retko viđamo. Na drugoj strani Crvena zvezda je uputila 3 šuta više, ali to ništa ne vredi. Sedmi minut, Berhvin 1-0. Steven Berhvin, Mohamed Kuduz 22-0, Steven Berhius 32. 3-0, Dušan Tadić je prvi od njegova dva gola, bilo je već 4-0, zabrinuo sam se tada jako. Ali eto, 45. plus, u nadoknadi Aleksandar Pešić daje prvi gol, kasnije još jedan daje u 49. Mala je zvezda tu uspela koliko toliko da popravi utisak, ali onda ide Berhis, novi gol, 57. i ide gol za kraj, Dušan Tadić 70. Dakle, velika pobeda za amsterdamski tim. Sada su u dobroj situaciji. A 87. crveni karton dobio je Dragović. Crveni karton dobio je Dragović. I neće nastupati u meču protiv Borussia Dortmund. Nadamo se da će tada odbrana bar biti bolja, a vidimo ocene fudbalera Ajaxa. Berhis igrač utakmice 8,2. Interesantno šta je dobio Rulji 7,6. Pa nije loše, ali moglo je i bolje. Tadić je dobio 7,9, 2 gola i asistencija. Berhis 2 gola i 2 asistencije. Kuduz, gol i asistencija. Kod Crvene zvezde
Pešić je dobio najbolju ocenu 7,7. Interesantno, Stefan Mitrović 7,2, bio je zamenjen, a Dragović je dobio ispod proseka, a Borjan da ne pričamo, 5,8. Borjan faktički ništa nije ni odbranio danas. I toliko od grupe D, od meča koga smo mnogo očekivali, a na kraju smo dobili loš rezultat. Loš rezultat, ali to je to. Ajax Crvena zvezda 6-2, nažalost, za fudbalere Ajaxa.